Na redu je listanje štampe. Uskoro ću predstaviti i goste koji su sa nama u studiju. A evo kako izgleda naslovna strana politike. Aleksandar Vučić posle samita Evropske unije Zapadni Balkan biće bolje u decembru. Potom pandemija korone ponovo ubrzava. To je druga tema kojom se politika bavi. Petar Veliki među svojima. Također tekst koji se našao na naslovnoj strani politike. Vesti, ucene ne prolaze. Uzavrelo na samitu Evropske unije Zapadni Balkan. Pišu vesti i zaboravite tvrdnje da smo mnogo mali i uplašeni. To su priče za malu decu, poručio predsednik Aleksandar Vučić. Hrvati otimaju kosovski boj, komšije svojataju sve srpsko. Informer, ukrajinski status, Ukrajini status kandidata za ostale šipa, kažu iz Informera, skandalozna politika Brisela. Grci skidaju tablice za bacanje opušaka iz kola, kazna za nevezani pojas 350 evra. Ko u Crnoj Gori vozi pijan, platit će kaznu i do 2000 evra, istraživao je Informer. Potom Srpski telegraf, evo zbog čega se ministar plaši, Dijana i Nebojša bili u ljubavnoj vezi, ona zna sve njegove tajne, Hrkalovićeva i Stefanović pozvani u policiju na razgovor. Kurir, Vučićeve jasne poruke iz Brisela, to je centralna tema. Čvrsto Srbija sedi na svojoj stolici. U evropskim medijima izašlo 2629 članaka protiv naše zemlje i niko se nije izvinio. Žestoko odgovorio hrvatskim novinarima, nisu vaš premijer i vaš predsednik koji će da vode Srbiju. Alo novine, rat klanova, policija osujetila novu mafijašku likvidaciju, sprečena osveta Škaljaraca, potom Šiptari napali Matića zbog Gračanice, šokantno youtuber u stanu Gaj Lava, bahati Stefan Janković, Janko ne priznaje zakon, ova zver za 8 meseci može da pojede nekoga, kažu iz Alo novina. Naslovna strana Blica, antibombaški plan pred završne ispite u školama, neće biti evakuacije na maloj maturi, o sigurnosti će brinuti policajci, čak i BIA. Danas slučaj Fiat, Vučić čovek koji rešava sve. Potom Predrag Mitrić, jedan od prvih očeva koji je iskoristio zakonsku mogućnost da ostane sa detetom kod kuće. Porodiljsko odsustvo su mi bili neki od najlepših dana u životu. Na strani broj 6 opširnije o ovoj zanimljivoj priči. Večernje novosti, navala na psihologiju, prijave za upis na fakultete, strana broj 5, rezultat samita u Briselu, Balkan ni za korak bliže Evropskoj uniji. Objektiv, Dijana i Nebojša na saslušanju, MUP reagovao posle ispovesti Hrkalovićeve za Objektiv, potom bezobrazluk novinara iz Zagreba na samitu u Briselu, Hrvati opet provocirali, Vučić nije dao na Srbiju. A šta se još dešavalo na samitu Evropske unije Zapadni Balkan? Kakve su poruke poslate Srbiji? O čemu su pričali predsednik Srbije Aleksandar Vučić i predsednik Francuske Emmanuel Macron? I o mnogim drugim najaktuelnijim temama, kao što su poziv Nebojši Stefanoviću i Dijani Hrkalović na razgovor u policiju. Razgovaram sa mojim gostima ovoga jutra u studiju Darko Obradović iz instituta iz Centra za nacionalnu i međunarodnu bezbednost, ili tako? Centar za stratešku analizu. Hvala vam. Dobro jutro vašim gledalcima. Oprostite, gospodine Obradoviću, ali neka ste mi ispravili. I novinar Filip Rodić, dobro jutro. Dobro jutro. I hvala na gostovanju. Evo, pošto me vi niste ispravili, gospodine Rodiću, prvo ću pitati vas. Kako ste vi videli samit u Briselu? Potpuno očekivano s mog gledišta ponovo. Istorija se ponavlja i čak i Evropska unija za grešku koju je sama priznala da je počinila prijemom preko, kako da kažem, mimo sopstvenih pravila iz političkih razloga Bugarske i Rumunije, sada ponovo je na putu da počini istu grešku, da iz čisto političkih razloga ne primi, ali pokrene zaglavljenu blatu. S tim što ja ovo sad posmatram iz njihove perspektive i ono što oni žele, iako ja mislim da zaista više nikome put u Evropsku uniju ne može biti od koristi i da je to, čak i ovo, još jedan dokaz da se tu prodaje magla zapravo, da nema ničega. Jer i ovo sa Ukrajinom ne menja ništa na stvar. To nije ništa dramatično dobro za samu Ukrajinu, to je, kao što govore i sami visoki zvaničnici Evropske unije, odnosno zemalja članica, jedan simboličan gest od kojeg Ukrajinci nemaju ništa, a samo nastavljaju da ginu za Evropsku uniju, kako opet isto tako kažu ti
ti lideri. Kako vi komentarišete dešavanje u Briselu? Da li se Srbija suočila sa novim pritiscima? Šta je sad na redu? Pa mislim da se Srbija suočava sa očekivanjima sa jedne strane. Sa druge strane, prisutna je doza tog nekog strateškog ćorsoka ka Evropske unije, jer se, dakle, sa konceptom Evropske unije i njene tri institucije izmešale su se, dakle, lokalne politike pojedinačnih država i mi vidimo situaciju da i Evropska unija kao takva opet kaska za događajima, jer da su radili pravovremeno ne bi bilo Ukrajine, da su radili pravovremeno do sada bi Zapadni Balkan bio, dakle, članica Evropske unije ili bi bar Makedonija imala, Severna Makedonija imala status, dakle, kandidata. Što se tiče, dakle, u tom pogledu definitivno nešto nije u redu. Druga stvar koja svakako ne stoji. Ako ste vi najveći donator, dakle, pre svega Srbije, dakle, dajete pokone građanima Srbije, najveći ste donator na Zapadnom Balkanu, kako je onda moguće, gospodo, da vi gubite trku sa Kinezima koji su partner od svega 4% ili Rusima koji ne doniraju ništa ovde? Dakle, očigledno postoji ozbiljan problem. Ja se plašim da je vreme za Amerikance, jer očigledno, dakle, kao... Šta znači vreme za Amerikance? Pa kao što je 9. maja 1950. godine gospodin Truman, dakle, izrekao viziju o Evropi, on je nije izrekao bez američkog bezbednosnog, pre svega kišobrana, i bez američkog novca. Sada, kada se nalazi Evropa opet u ćorsokaku, pre svega Zapadni Balkan, ja vidim da ta birokratija u Evropi, dakle, ovo govorim kao Eurofil, dakle, očigledno nije dorasla da svim ovim lokalnim protivurečnostima odgovori. Vi imate Severnu Makedoniju, Albaniju i Srbiju koje formiraju zajedničko tržište. Imate Escobara koji kaže 100 milijardi je potencijal tržišta, a naša trgovina zajednička sa Evropom je 62 milijarde. Dakle. I onda imate tonove iz Evrope. Znate šta, otvoreni Balkan, berlinski proces, 1000 i nešto imate tih lokalnih inicijativa. Pa šta koga briga koliko ima inicijativa? Ako ova inicijativa daje rezultat, a mi vidimo da predsjednik Vučić od 2019. godine sa Ramom i tada, dakle, Zaevim, je pokrenuo nešto što valja. Šta vi sada pričate o drugim inicijativama? One su bile samo prolazni projekti bez suštine. Dakle, kada to sve pogledamo, kada pogledamo ovu ideju Emanuela Makrona, mene ta ideja iskreno zabrinjava. Ako imamo u vidu Srbiju koja još uvek nije uvela sankcije Rusiji, dakle, po tom konceptu koji je Makron dao, to znači da ćete biti isključeni zbog neusaglašavanja u kolektivnoj diplomatiji i kolektivnoj odbrani. Dakle, njegov predlog je vrlo jasan. Oni koji dele s nama vrednosti brže će ići ka Evropi, oni koji to ne rade neće ići. Upravo je Rodić kada kaže, dakle, za Ukrajinu, dakle, ako se daje status kandidata, to jeste simbolika, ali nije u redu prema onima koji su podneli teret reformi. I mislim da ako pričamo o reformama, pa jedina država koja je sve sprovela je Republika Hrvatska. Ni Rumunija, ni Bugarska. U to vreme kada su one ušle, dakle, nisu ispunjavale dakle, standarde. Dakle, ajmo da razdvoje već jednom u Briselu. Jer Evropska unija politički projekat ili je neki tehnokratski projekat koji može tako do sutra da traje i da nema rezultate. Gospodine Rodiću, a koja je pozicija Srbije nakon samita? Pa ostaje nepromenjena, ja bih rekao, da mi vodimo svoju politiku dokle god nismo primorani da se usaglašavamo sa Evropskom. Ja mislim da je to sasvim u redu. I da je ovaj pokušaj nametanja političkog, baš kao što gospodin Obradović kaže, ja ne mogu da verujem da se mi jutro se ovako slažemo. Da, ni ja ne mogu da verujem, obično ste suprotnih stavova. Da, dobro, ima malih razlika, o tome ću, kako se zove, za minut. Zaista mislim da Evropska unija treba da se profiliše, da li je li to politički ili ekonomski. Mada mislim da Brisel pretenduje da bude jedno i drugo i upravo ova inicijativa Makrona od pre koliko jedno mesec dana da se stvori to ne... a bez ikakve odgovornosti sa strane Evropske unije. Sa druge strane, zaista slažem se sa njim što kaže da Evropska unija... Da, kada je Ukrajini, kad je mogao da se izbegne i sam početak korena rata, to je u oktobru 2013. godine, kada je Kijev tražio pomoć od Evropske unije u iznosu od 20 milijardi dolara, evra, koliko je njima tada bilo potrebno,
Brisel je mogu da im ponudi samo 610 miliona evra kredita. A danas vidimo da su, kada je u pitanju rat, da su za rat i za to da, kako kažu, i mislim da je Macron rekao, Ursula von der Leyen pre nekoliko dana, kad Ukrajinci treba da ginu za njih, onda su spremni da izdvajaju milijarde. Tako da Evropskoj uniji, zaista, ako je bilo do mira i ako je bilo do stabilne Ukrajine, trebalo je da intervenišu 2013. godine, a ne sada. I trebalo je da izvrše pritisak, ako već tada nisu bili spremni da daju novac, dovoljno je bilo da izvrše pritisak na Petra Porošenka, koji pre neki dan opet izjavljuje kako je, to je toliki bezobrazluk da ja ne mogu da verujem, prosto da neko to tako otvoreno kaže, da su sporazumi Minsk 1 i Minsk 2 bili za njih samo kupovina vremena. Vrlo je jasno, znači da je Kijev oduvek planirao da ide u sukob sa Rusijom i da potvrđuje se još jednom, što je za mene činjenica, da je Rusija u ovu intervenciju krenula jer je zaista bila primorana na to. Gospodine Obradoviću, a kako komentarišete to što je sastanak u Evropskoj uniji trajao, u Briselu trajao puna 4 sata, umjesto predviđena 2, mislim da je... Da, tako je bilo. Pa pogledajte, mi često nemamo dovoljno svesti i razumevanja u javnosti o konceptu, dakle, institucija Evropske unije, o konceptu tih sastanaka. Dakle, na tim sastancima svakako nisu bila ova političko-kurtuazna saopštenja, nego se definitivno suštinski razgovaralo o ključnim, dakle, stvarima. Jedna je, dakle, politički aspekt, drugi je ekonomski aspekt i sigurno se produbljivalo i nešto će se izroditi nakon ovih sastanaka na osnovu onih zaključaka koje su lideri imali. Ono što, dakle, zabrinjava zaista jeste ova pozicija Srbije koja, dakle, više se u Evropi ne tumači neutralno i predsjednik je tu bio u pravu kada je rekao, dakle, o tih 2000 tekstova, kritika i svega i svačega. Jednostavno, mi se sad nalazimo u poziciji da Moldavija, Ukrajina, Gruzija je dobila nešto pre statusa kandidata, niko ne zna šta je to. Dakle, da oni sada politički dobijaju status kandidata, ali taj status kandidata, to znači, dakle, nekoliko milijardi pomoći u raznim segmentima. Govorim, na primjer, Moldavija bi mogla mnogo bolje da iskoristi to ako ih ne napadne Rusija. Jel? Međutim, ni Srbija nije baš ostala praznih šaka. 4 milijarde eura poklona građanima Srbije. Svaka bolnica ima natpis donirano iz Evropske unije. Tiršova 2, Univerzitetska dečija klinika, 37 miliona evra iz Evropske unije. Dakle, postoje koristi. Međutim, opet govorim jednu stvar. Postoji nerazumevanje. Dakle, Evropska unija mora se pomiri sa tim. Oni imaju posla ne sa, dakle, političkim izazovima, nego sa bezbednostnim izazovima na Balkanu. Dakle, ako vi budete najveći donator tokom korona krize, onda, gospodo iz Evrope, ne može da vam se desi da Kina pograbi sve zasluge. Dakle, ne može Kina, za koju ne znamo šta je donirala građanima Srbije, da bude broj jedan u koroni, a vi koji ste platili letove, dali novac, niko ne zna za vas. A evo, iskreno vam kažem, ako odete na njihov sajt, treba će vam vremena i vremena da vi uopšte nađete podatke šta su donirali, kako su donirali. Dakle, to je jedan totalni autizam i ja mislim da se to ne podrazumeva. Druga je priča administracija kod nas, za koju mislim da mora mnogo više da radi na kapacitetu evropskih integracija, mora da se identifikuje sa evropskim integracijama. Vama, ako se, dakle, oni koji su zaduženi za sprovođenje i usaglašavanje ovih propisa, koje ponavljam, svi propisi su na korist građanima Srbije, ako se oni ne identifikuju sa procesom evrointegracija, to je onda jedan ćorsokak. Pogledajte Bosnu i Hercegovinu, dakle, imate premijera Slovenije koji kaže do jutra ću da spavam, da dobiju status kandidata, a onda kad uđete malo dublje u Bosnu, onda vi shvatite da političkim akterima, pa nije ni u interesu, da uopšte rade na putu ka Evropskoj uniji. Oni su apsolutno zadovoljni kako su podelili te feude tamo i oni zapravo integracije doživljavaju kao pretnju za sebe. Dakle, stvari su mnogo složenije nego što izgledaju. Ta zajednička bezbednosna i odbrambena politika, da, svakako treba. Ukoliko koristite novac Evropske unije i smatrate da je to korisno za vas, onda trebate da budete deo kluba u svakom smislu. Međutim, ja opet kažem, bez Amerikanaca ova kriza koju razgovaraju sa jednom zemljom, nego razgovaraju sa 2/3 Zapadnog Balkana, što, dakle, daje mnogo bolje ishode. Gospodine Rodiću, šta Srbija treba da uradi, šta može da uradi pa da Evropska unija bude zadovoljna?
To se pitamo poslednjih 20 godina i stalno mislimo da imamo, kako se zove, odgovor na to pitanje i da je odgovor na to pitanje u onom konkretnom uslovu koji nam se u datom trenutku postavlja. Ali čim ispunimo taj uslov, ispostavlja se da to nije dovoljno i da treba da uradimo još nešto. U ovom trenutku jasno je da je to što bi Srbija trebalo da uradi da se odrekne Kosova i Metohije, da prizna secesiju i da uspostavi dobrosusedske odnose sa Republikom Kosovo. Ali posle toga se pitam šta bi mogao da bude novi uslov koji će se postaviti sutra, jer da u besplatni ručak zaista ne treba da veruje niko stariji od eventualno 10 godina. Tako da to što nam Evropska unija daje, uzima na drugoj strani i oni vrlo dobro znaju šta tačno žele da kupe i šta žele da postignu i nije u pitanju nikakav altruizam. Da tu altruizma nema, to smo se najbolje uverili u vreme korone, kada među samim državama članicama nije bilo solidarnosti, a kamoli prema spoljnim državama, da ne kažem pretendentima. Imamo još 2 minute do kraja, zbog toga ću iskoristiti da vam postavim sledeće pitanje. Kako komentarišete provokacije hrvatskog novinara koji je predsedniku Vučiću rekao da Srbija više ne može da sedi na 2 stolice, a nakon toga je usledio odgovor predsednika o kom se govori čitavog dana? Znate kako, to je isto nešto potpuno očekivano. Hrvati su očigledno više opterećeni Srbijom nego s ovom samima. Ali to je jako jednostavno objašnjivo. Oni svoj identitet ne grade, grade ga na negiranju srpstva i na negiranju srpskog, i zbog toga kod njih to je Srbija i glavna tema u predizbornim kampanjama i sve ostalo. Tako da mene to njih uopće... Ne, ni ovom krađom kosovske bitke koje je pomenuto usput, niti bilo kojom drugom krađom, jer kad nemate, onda se snalazite. Gospodine Obradoviću, također na naslovnim stranama ovoga jutra nije samo priča o samitu u Briselu, priča o predsjedniku Aleksandru Vučiću, nego i priča o Dijani Hrkalović i Nebojši Stefanoviću. Kako to komentarište? Evo, za kraj da zaključimo i to. Pa mi vidimo da naslovne strane sada već navode da će ovi YouTube dueli i međusobne optužbe da se presele u institucije. Da. Sada je ostalo da se sagleda sve kakvi će biti ishodi tih istraga, šta će to biti. To je rečeno da je to razgovor. Mi ne znamo još uvek, dakle, prirodu tog saslušanja i svega. Međutim, mislim da je dobro da institucije napokon nađu odgovor. Ako ovo dvoje ljudi može da im pomogne u tome, bilo bi dobro da se dozna ko je, dakle, indirektno ugrožavao bezbednost predsjednika Vučića. Jer jednostavno stavljena je na kocku nacionalna bezbednost, pretilo se otimanjem naše demokratije. Jer ako vi imate odmetnute krugove društva koji hoće da se umešaju u legitimne demokratske odluke, onda, dakle, ima razloga za zabrinutost. Samo nam još kratko recite, kakav epilog očekujete? Pa iskreno, teško je bilo šta da očekujemo, jer svi smo skandalizovani optužbama koje je izdala Hrkalovićeva. Kasnije se ministar Stefanović nadovezao i evo mi kao javni komentatori mi jednostavno možemo da hvatamo te fragmente, da to gledamo. Međutim, za nas treba bude najvažniji institucionalni epilog koji će, dakle, da stavi tačku na sve ovo, jer na ovakav način se sluđuje celokupna javnost, relativizuju se mnoge stvari u ovom društvu i mislim da to nije, dakle, dobro, i dobro je što su institucije rešile da se umešaju u ovo raščišćavanje i da ti YouTube dueli, dakle, sada dobiju nekakvu institucionalnu formu. Hvala vam, gospodine Obradoviću. Hvala vam, gospodine Rodiću.